Dobar dan. Moram da sedim. Ajde, ko mora. Mi smo svesni da je sada takav odnos snaga, da ne možemo očekivati da ćemo pobediti na republičkim izborima i formirati radikalsku vladu i ne možemo očekivati da ćemo pobediti, na primjer, u Pirotu. Ali nam je važno da u Narodnoj skupštini imamo veću poslaničku grupu nego što smo imali, da nastavimo sa kritikom vlasti, sa kritikom svih ministara koji su u kriminalu i korupciji, koji su nesposobni, a to što smo mi opozicija režimu ne znači da smo opozicija Srbiji. Mi kritikujemo principijalno da bi se stvari popravljale ili menjale. I jedini smo bili ozbiljni opozicionari u Narodnoj skupštini. Mi nismo Vučiću psovali majku, niti smo vređali na drugi način, ali kad bi se dočepali dokaza o kriminalu nekog ministra, nismo ga nimalo štedili. I nadam se da će se i on sad otarasti takvih ministara. A na lokalnom nivou želimo da dođemo cenzus i ako se ukaže prilika da učestvujemo u lokalnoj vlasti. Radikali odavno nisu bili u lokalnoj vlasti u Pirotu. Mislim da bi ovoga puta mogli da budu i da bi dali svoj puni doprinos boljem funkcionisanju vlasti i bržem rešavanju komunalnih problema. Mi vama nudimo naš tradicionalni, nacionalni, ekonomski, politički, socijalni, kulturni program. U njemu se nešto nije bitno menjalo. Ono što naročito potenciramo, sad ćemo štampati u 16 tačaka, u 100.000 primjeraka, u sljedećem broju Velike Srbije bit će besplatno podeljeno, ali vi znate zašto se mi zalažemo, za ukidanje izvršitelja, za podizanje minimalne plate do nivoa potrošačke korpe, što sad znači 37.000 dinara, minimalna penzija za puni radni staž da također bude tolika, jer ovo, kako sad stvari stoje, nije dovoljno za život, većini nije dovoljno za život i situacija postaje kritična. Mi smo svesni da je veliku štetu srpskoj ekonomiji nanela ova epidemija, ali da bi se izašlo iz te krize, treba se oslanjati na sopstvene snage, na domaće investitore. Bolje je bilo podeliti po 100 evra narodu, nego dati po 10.000 strancima ili više da bi otvarali radna mjesta za svako radno mjesto. Jer kad daš 10.000 strancu, on odnese napolje. A kad daš domaćem građaninu 100 evra, onda on plati struju, račune, nešto od hrane kupi, nešto od odeće ili obuće i novac ostaje ovde. Suština je da novac koji je već ovde, ostaje ovde. Zato vodimo kampanju da se kupuje srpska roba pre svega, samo tamo gde nema srpske robe, nekih vrsta robe, onda da se kupuje iz uvoza. Da se sva hrana kupuje srpska, jer imamo najkvalitetniju hranu, najzdraviju hranu i najprovereniju hranu. Cija da polaže ispit na izborima. Treba da podnesu listu, koliko danas sutra, i da vidimo šta narod o njima misli. Ali mi inače vršimo ubrzanu smenu generacije, imamo sve više mlađih ljudi na raznim funkcijama u stranci. Možemo novu vladu sastaviti od mlađih ljudi. Što vam ja ličim na arheološki nalaz, to je sad... Svetlo nacionalno objašnjenje.